imate neke reči ili preporuku za ovu generaciju, našu generaciju, buduću generaciju, za sve ovo što sad dolazi, šta bi od srca bi voljeli da podelite sa ovaj razgovor? Da li ima uopšte nešto? Pa ja sad ovo nema mnogo veze sa našom temom, ali imam pogotovo za tu mlađu generaciju par reči da kažem. Prva stvar, mislim da ne treba u životu da idete iz nekog straha, nego iz nekog optimizma i jako je važno da sve što radite, bilo glupo ili ne, radite iz neke strasti. Ja sam uvek govorio, ako ja volim da otvorim cvećaru, volim cveće, bolje je da otvorim cvećaru nego da završavam fakultete i ne znam šta i da radim nešto što ne želim, jer eventually jednog dana ja ću biti osuđen da radim to što radim 9 sati dnevno, 10 sati dnevno, 12 sati dnevno, pa ako je baš to cveće neka moja ljubav, pošto postanem i najbolji cvećar na svetu i milioner zato što sam cvećar, pre nego da budem uspešan lekar, a jednostavno to je nešto što recimo ne volim. Tako da, s jedne strane, pratite svoju strast. Mislim da je to jako važno i to svim mladim ljudima govorim, uključujući i svoje decu. Mislim da je jako važno da onaj neki svoj osjećaj probamo da nađemo, šta je to što mi volimo i da idemo tim putem. Ali, Da. Jesi hteo da me... Ne, slušam. Ali isto tako, nemojte da budete ignorant. Ok. I to je ekstremno važno, jer pratiti svoju strast i ljubav prema cveću ne znači ne znati ništa ni o čemu drugom na svetu. Danas više nije svet specijalista. Ok. Sve manje je svet specijalista. Sve manje, nekad je to bilo da li hoćeš da se specijalizuješ ili ćeš da budeš generalista, da li hoćeš da znaš puno stvari pomalo ili ćeš da znaš jednu stvar, ali da budeš tu najbolji. Nažalost ili na sreću, ali svet je sve manje povoljan za specijaliste. Jer se stvari toliko brzo menjaju da to neko tvoje znanje u koje si možda uložio 20 godina na kraju neće vrediti ništa jer jednostavno nikome više ne treba. I ono što hoću samo da kažem jeste da je mnogo važno da zapravo budete gladni znanja. Ja kao klinac nisam bio gladan znanja, ja sam postao gladan znanja tek s 20 i nešto godina. Tek tad sam otkrio znanje kao nešto što želim, što ne radim zbog roditelja, zbog nastavnika ili nečega, nego zbog sebe. Ali mislim da je, zahvaljujem se da kažem Bogu ili kome god, što se to desilo u mom životu, jer zahvaljujući toj gladi, sve što sam negde uspeo, čime sam ja zadovoljan, je zahvaljujući tome. Tako da hoću da kažem, mnogo važno biti gladan znanja i ne biti zatvoren u svom nekom krugu i odbijati da čujemo. Znači, čitajte što više možete. Gledajte filmove, slušajte muziku, ali ne samo muziku koju volite. Slušajte i muziku koja vam se na prvi pogled ne sviđa. Ako nešto radite, gledajte, uvijek razmišljajte kako da radim to bolje. Učite od osnovnih veština koje mogu da vam znači u životu, ako ništa drugo, da se lepo osjećate kao, recimo, pomenuo sam stolariju, ja to nešto se zezam, igram sam, ali to mene ispunjava. Do tih nekih bazičnih veština do onih nekih, da kažem, naprednijih. Nemojte da se plašite znanja, nemojte da se plašite fizike, nemojte da se plašite astronomije. Pročitajte po nešto i o tome. Jedan Carl Sagan, je prezanimljiv za čitanje. Mislim, trudite se na neki način da što više saznate o životu, jer jedina prava vrednost, a siguran sam da će samo vremenom sve više to da bude, a sve manje obrnuto, jedina prava vrednost je ovdje. Ništa drugo nema nikakvu vrednost. Znači sve što nosite sa sobom u grob ili sve što ćete imati, šta god da vam se desi u životu, nalazi se ovde i u to mora mnogo da se uloži. Vremena, nije lako. Treba da se uloži vremena, da odvojite vreme u toku dana. Naravno, treba da odvojite vreme i za sport, i za telo, i za druženje, i za sve, ali ne smemo da zapostavimo mozak, jer taj mozak je na kraju krajeva nešto što
što nas prati do smrti i što će nam u suštini ili dati neki lep, prijatan život ili možda nas odvesti u neku depresiju i nešto, ne da depresija je loša reč, ali u neki očaj ili neki život koji nismo sebi želeli.